Evo, izum stoljeća, ljudi moji, ovo vam je Slavoljub Penkala, a u stvari to vam je... To vam je kako se jeftino napit. Srkreš, pivo ješ, brate. Malo teško ide i curi na sve strane, ali nema veze. I pička curi kad je jebeš, šta ćeš. Ali ti to sad radiš iz tog razloga da se bolje, da ti bolje drne, jel tako piva? Malo onako da me česne. I šta ćeš nakon toga onda? Nakon toga ću izaći van popušiti cigaru i onda lijepo onda idem poslije spavat, znaš. To je onako da me ljepše prehiti, da bacim se u kinderbeti. Bog teba, smrdiš iz gubice, bog teba. To ti je taj slamke od Slavoljuba. BM Slavoljub Pinkalos. Šta će sad to tako? To bi bilo lakše jebote. Nećemo tako. Možda ovako. Ovako je lakše za piti. Evo. Novi patent. Kaj da kupujem one jednokratne ove, kako se zovu? Jednokratne, jebem ti Boga i ne mogu se sjeti, slamke. Nema jednokratnih slamka, ovo viš, skoristiš i opet je sastaviš i radi olovka ko nova. Preplatite se, šerujte, subscribeajte, sve mater li vam jebe. A Boga mi malo je šutno, znaš. Dobar ovaj Slavolju. Treba se samo zajebavati, znate. U zajebanci je spas. I reklamiramo Desperados piva, najbolja piva u gradu. 5,6% alkohola. Pijte svi i napite se. Ali obavezno olovku imat sa strane. Za džep, ono. I... Ovaj kraj ne mreš istrkat, bog tebo, prekratka je ova. To je za one male čaše, znaš. Viš šta sam se preznuje, jebote, ono. To ti je tako, sad ovaj što ti onaj slatki završetak, njega srkneš u... Poruka.